Veliki pozdrav, dragi moji, kako ste mi ovog dana? Nadam se da ste dobro i da ste raspoloženi. Evo nas ekipa, lagano ovdje smo bili u... Ne u Ulm, sad idemo u ovaj moj Ulm. Tražite utovar? Trebate transport? Imamo rješenje za vas. Prijavite se na našu platformu i jednostavno pronađite prevoznika ili turu. Isprobajte besplatno. Posjetite cargobalkan.com. Raskačili smo prikosu da dođemo ovdje kod Turčina da se namirimo. Trebao sam vidjeti koliko sam kilometara od onog... Sad ću ovdje stati vamo gore. Možda neću smetat. A ovdje je bus, nema veze što je bus. Evo nas nazad, dobri moji. Mislio sam da idem tamo kod brata Đaleta. Ali on sad rinca, sad je 10 sati. Ja čekam da mi prikosu na tovare, pa sam iskoristio ovu priliku da dođem ovdje. Ovdje desno treba, ne. Jetzt rechts abbiegen. Pa sam iskoristio priliku da dođem, da se namiri malo. Jer potrošio sam svu hranu. Bitte in 300 Metern rechts abbiegen auf ST 2021. Pošto nisam imao hrane, morao sam kupiti sebi nekakvih salamara i šta ja znam. Svega, sad ćemo vamo desno. Jetzt rechts abbiegen. Neće mi biti još za 2 sata na tovara na prikolca, tako su mi rekli 2 do 3 sata. Evo sad je 10 sati, a ja sam oko pola 9 išao tamo da pitam šta je, kad će, kako je i... Bitte in 300 Metern links abbiegen in die Ringstraße Richtung Innenstadtring. Utovar ekipa je stoniran. Čekam sad nalog za drugi utovar. Evo vidite, ja sam sad mogao fino sebi se parkirati i praviti 45 sati pauze. A ovako... Moram ovdje lijevo, ja. Evo će mi pustiti sa ovdje. Hvala mu. Jetzt links abbiegen. Šta da se radi, evo. Trebali smo da idemo za Beč, za Austriju, ali utovar je stoniran. Evo sad mi je javio direktor, pa hajmo tamo da vidimo šta će biti i kako će biti. Moram se njima javiti, moram prikolcu zakačiti, izaći odatle. I šta je tu je? Šta je tu je? Novi utovar, nova nafaka. Ovo sad smeta ovdje ekipa, ne vidim ništa od ovog. Bitte in 700 Metern den Kreisverkehr an der zweiten Ausfahrt verlassen. Zweiten Ausfahrt verlassen. Na drugom izlazu izađite i nemojte se igrati sa životom jer dobit ćete ga žebatine. Sad u Francuskoj ja bio gore i dobio rutu kuda ću se kretat. Jedna priča za vas, a i za mene, a i za sve kolege. Dobio rutu kojom ću se kretat i sad sam ja tovario i trebam da izađem gore na A11 autoput u Francuskoj. I sad ja nisam, ja sam dobio tu rutu, nisam ni gledao s lijeve strane, bitte sam dobio da izađem. Nek završi, gospođa. Sad sam trebao s lijeve strane, ja sam očeo negdje s desne strane. Den Kreisverkehr an der zweiten Ausfahrt verlassen. I sad ja vozim, furam,
80 na sat, gas, to je sve. Idem, krenuo sam, to je prije Pariza. Prije Pariza, prije nek što ćemo otići u Pariz, da onaj... Ovdje mi kada desno, hajde dobro idemo, evo ga ovom vidim piše. Imao sam neke pozdrave da pozdravim, izvinjavam se, pozdravit ću drugom klipu. Bitte 2,7 km der Straße folgen und der B10 weiter folgen, Richtung Stuttgart, München. Dobro, mati, dobro. Baš ti hvala što sam pričala svega i svečega. Ja uvijek ovako vama počnem pričat, pa onda skrećem s teme, nikada se držim jedne priče koje treba da se držim. Ali uglavnom, ja sam sad krenuo, idem ja fura, kad upo frke porka dolazi, kuda te vodi navigacija, ne ideš rutom kojom sam ti ja poslao. Ja sad neko malo ono iznerviran, ono pod hujom, čačkam po navigaciji, ono da je odzumira, da mu slikam, da mu pokažem da ide isto ruto, nego nebitno sad kuda ću izaći sad. Nisam i gledao kuda me navigacija vodi do A11, nego gledam čitavu dužinu rute, da mi bude ta ruta kuda su mi poslali da ide. I sad, eto sad vam kažem, nisam otišao lijevom stranom gore do autoputa, nego desnom negdje nas provela navigacija, ali to je manje više bitno sad. I ja sad čarkam navigaciju, da odzumiram, da mu slikam, u međuvremenu meni navigacija govori za 1000 metara ulazite u kružni tok. Čujem ja nju, ali ima još vremena. Sad ja to, kao dok sam odzumirao, dok sam uslikao, dok sam poslao, ona u međuvremenu govori za 300 metara ulazite u kružni tok. Ništa ja, mozak ne reaguje što ona priča, ja sam već ono malo se iznervirao radi toga. I ja kako mu sliku posla, i ovako gledam, ja ekipa, moja lijepa poštena, ne ja 100-150 metara od kružnog toka, 80 na sat. Kad je to pukao retarder, pukla kočica, nisam naravno naglo pricitao kočicu, ali pricitao sam je da je u momentu zaškripalo, tamo zabijelo se sve iza mene, sva su auta odmah zakočila iza mene koja su bila, ispred mene nije niko zbilo. Ali eto, hoću da vam kažem, to su te sekunde, to su te sekunde, oh majko puta, bože sačuvaj, to su te sekunde ekipa, onaj, kako se zove, koje onaj, vas mogu koštati života, naravno, hvala Bogu, sve je prošlo dobro, nije ništa bilo, ali ne dao Bog da sam udario, onaj kružni tok je bio nekako brdo i zidić, mali zidić, nije velik, ali skršio bi kamion, a stvari što bi skršio kamion, nek bi se bi skršio. To je problem ekipa. Oprostite na smetnjama, tako da onaj, mi je malo falilo da nazovim i da batalim s ovim rutama i sa svim više ruta, manje više kuda se vozi, ba, razumijete, ali eto, nije dio nimo ništa, vjerovatno lošu namjeru, ali džaba. Šta bolam ti meni pričaš, reht, nije reht, nego links. Jetzt links halten. Tako, bolam. Sam mi ničio što je rekao stvarno. Ali eto, to sam htio da podijelim, sa vama i jesi dosadna, jaran, jesi dosadna, bože, sad ćemo čovjek pričat o tebi. Smanjio sam je sad, pa nek priča mater svoju. Kad, bože, sam čuo. Ružno je, brate, kad ako vi hoćete da pričate nešto, a ona trabunja,
bez veze. Hajde, bala, šta kočiš, kočim ja, hajde. Zaleti se tu, pa onda koči nešto. Da smanji brzinu, majstore, nije ti farz da se uključiš vano. Ja koči, ja budala, ba. Ne trebam ja koči, ti trebaš koči. A najgore se, evo šta ću sam ja njemu blicu prikočio brzinu da može se uključiti i on počeo koči. A stisto gaz prije toga da se što prije uključi, pa ne može se uključiti vamo dok ne bude čisto. Jaran, to morate da znate, ljudi moji, i ja, i vi, i peti, i deseti, onaj ko se uključuje na glavni put mora sačekat. Nije to... Evo ga! Djočeš, bola Bože, čovječe, polako, uključuješ se, ba. Smanji brzinu, nemoj dava gaz. Kad bude sigurno da se uključiš, uključi se. Se ovako iznerviran rad gluposti, Bože, sad čuje. Ne mogu da vjerujem ovo. Krenem normalno, završim nenormalno. Svidno. I onda će reći, evo ga se ljećina, nekav, nekav. Ali takvi smo mi, takav smo mi narodni, samo znamo čovjeka kuti, ne znamo reći, bravo majstore, svaka čast, pravu si. Nego samo, čekamo neku grešku nekog, pa da ga vlatimo, da ga kudimo. Neko me pitao da pričam ovdje kakve su kolege bile u Bosni i kakve su kolege ovdje. Ljudi moji, ja ovdje, pa 90% kolega ne znam, nisam je nikad ne vidio, pravo da vam kažem. Ovo što znam, znam, sve je regularno, normalno. Sa svakim sam dobar, sa svakim se pozdravim fino. I jel ko meni priča iza leđa ili ne priča meni iza leđa, mene je to na interesu ekipa. Pogotovo ljudi koji vas ne znaju, a pričaju o vama. Izmišljaju koje kakve priče, razumijete, ima toga ovdje kod mene u firmi, jer dolaze informacije do mene. Znam ja i ko to priča, ali ja sam ovako prst uho i gal. Samo miške, samo pozitiva, što rekao Kristijan Golubović, tvrdim, nepobediv sam. Nije bitno ko šta priča i kaže o vama, nego je bitno ko kaže, ko kaže, to je bitno. A to, rekla, kazala, pričala, je kokači mačko reći. Stavio sam ovaj kamion na ovo, kako se zove, na eko vožnje, dobri moji, jer mi je nabio potrošnju 28,4 km, pa na litru, to je previše. Previše za ovu skanju, ne znam kako je to uspjela toliko nabiti, ali kad sam uzeo, bila je 27,1, ja je bio skinuo jer bila mi lagana roba na 25,5 litara. I onda teške mi robe natovarili, sve su mi od dosad teške robe bile, i onda brda i ovo i ono, i ne može. Joj, cesti, manje, kada. I onda sam stavio na ovu eko vožnju da vidim onaj preuzmanje vozila. Stavio sam neko vožu, malo da probam da se spustim ovo, ali da Bog da se spustim.
trebaju mi lagane robe da bi se to spustilo. Ne može, čim je brdo, forsira se kamioni. Džaba. Tako da je razlika između ove firme i firmi u kojima sam ja radio u Bosni, što se tiče kolega, drastična. Zato što dole znate sve kolege i sve znate šta kako, a ovdje ne znate, ja ne znam većinu. Znam to što znam, što sam vidio ljudi i to je to. I najgore je ljudi, kad ti ljudi što vas ne znaju, a pričaju o vama. To je najgore. Ali čovjek je takav stvoren, lako mislen i misli da je pametan. Mogu je ovo ukinuti sad, jer ona me dovela da treba odmah čući sad tamo ekipa da vidim onaj tu prikolcu. Da je zakačim, da izađem i to je to. Čekam novi utovara, danas je subota. Njemačka ravna, njemačka vaka, to nema rupe, to je kod da voziš po staklu, a njemačka isto kod da se voziš po trotuaru, a ne po asfaltu. Jerane pa, oni meni tovari prikolice. Odna rampija. Evo, ovo je moja prikolca, ova siva, ovdje treća. Moram da vidim sad šta će i kako će me vamoć parkirati, da ne smetam ovdje. Ništa, eto to će biti to što se tiče ovog videa, vama hvala što ste uživali, što ste odgledali video, pa se mi vidimo u drugom videu, da tada ugodan ostatak ovog predivnog dana u Njemačkoj i čao!